Tačno je 10 časova i 1 minut, dragi slušalci, baš onako kako smo i dogovorili. Evo prilike, najprije da se pozdravimo. S obzirom, gospodine Kostiću, da smo mi sada radio koji se vidi i čuje, evo ja vam pružam ruku i zvanično vam čestitam izbor za direktora direkcije. Rekao bih da je to jeste dobra pozicija, ali da je i velika briga i velika muka. Svakako ja pre svega da se zahvalim na pozivu i da pozdravim i sve koji prate vaš radio preko Radio Talasa i preko vašeg portala. Što se tiče prelaska na novu radnu dužnost, jedan zaista ozbiljan posao, ja to tako i shvatam i trudit ću se da u mandatu koji mi je poveren učinim što je moguće više za ovaj grad, naravno sa svim ljudima koji trenutno rade u direkciji. Mi koji smo pratili vaš rad, mi koji znamo kako funkcioniše lokalna samouprava, mi koji znamo da ste vi i predsjednik Vasić bili jedan veoma jak tandem koji je dosta toga radio, naravno sa saradnicima, mi koji znamo i kako je do sada funkcionisala direkcija, ranije fond, nekako razumemo i to da ćete faktički vi sada uz sve ovo što ste radili sada imati priliku da još konkretnije se samo bavite ovim čime ste se na jedan način do sada i bavili. Ja sam to tako nekako razumeo. Tako, ja sam i u opštini bio zamjenik zadužen za projekte i razvoj infrastrukture i samo da podsjetim, mi smo zaista uradili određene kapitalne objekte za grad, kao što je regionalna sanitarna deponija, sada se gradi zatvoreni bazen, gradski trg je rekonstruisan, radimo dvonamensko sklonište, odnosno streljanu, radili smo vrtić u Belom polju i tako dalje. Bilo je tu zaista puno kapitalnih objekata koji su potpuno išli mimo direkcije i naravno tu je bila prekogranična saradnja, saradnja sa određenim ministarstvima, rehabilitacija ulica u gradu, izgradnja drugog prstena i naša neka ideja jeste da upravo sve te projekte koji su išli preko lokalne samouprave prebacimo u instituciju koja ima kapacitet da sve te projekte vodi i radi, a to je naravno direkcija za izgradnju grada. Naravno, sve institucije koje su u lokalnoj samoupravi, kao što odelenje za urbanizam, odelenje za financije, načelništvo, pravna pomoć i tako dalje, stoje nam na raspolaganju. Ja se nadam da će ta saradnja koja je bila na jednom visokom nivou dok sam bio u opštini biti dalje možda još i bolja. I svakako zahvalio bi se svima koji su radili u lokalnoj samoupravi i koji podržavaju ovaj napor koji mi ulaže. Ja bih rekao da je fond do sada, odnosno direkcija, da su bili nekako samo, ajde tako ću da uzem uslovni jedan izraz, protočni bojler za određena sredstva. A da se mnogo šira, da tako kažem, projektna politika i sveukupna politika vodila u lokalnoj samoupravi, a sada ćete nekako da malo balansirate, koliko sam razumeo. Vidite, u smislu daljeg vođenja politike i donošenja odluka i same realizacije tih projekata. Svakako, sva javna preduzeća jesu produžena ruka lokalne samouprave, formirana sa određenom namerom da određeno preduzeće vodi poslove kao što je vodosnabdevanje kod vodovoda i kanalizacije, komunalac, održavanje čistoće. Direkcija treba da prati realizaciju projekata, da prati određene zahteve koje lokalna samouprava, mesne zajednice, grupe građana i tako dalje imaju prema direkciji, da se sve to na neki način sistematizuje sa zahtevima lokalne samouprave kroz plan kapitalnih investicija i da se donese određeni program u kom vremenskom periodu sve to moguće da se realizuje. Naravno, nije uopšte jednostavno, pre svega potrebno je da imate donešene planove tih plan kapitalnih investicija, potrebno je da imate rešenu projektnu dokumentaciju koja podrazumeva
niz aktivnosti da biste vi došli do građevinske dozvole, to je pre svega... To ćemo da razložimo sve, još uvijek smo u ovom uvodnom delu, pa ću vas zamoliti da, da naši slušalci razumeju potpuno kompletnu funkciju direkcije. To je jedna institucija u kojoj ima više, faktički ajde da, da damo tu neku ličnu kartu tog užeg i šireg vašeg tima u, u direkciji. Vidite, direkcija ima pre svega upravni odbor koji na neki način kontroliše rad direkcije, ima skupštinu koja svakako i opštinsko veće koje kontrolišu rad direkcije, ima direktora, ima zamjenika i pomoćnika i ima dva odelenja za sada, to je odelenje za projektovanje i nadzor i naravno dve službe, finansijska i pravna. Trenutno je u direkciji zaposleno 39 radnika i kadrovska neka struktura po meni jeste na zadovoljavajućem nivou, ima tu zaista puno i diplomiranih inženjera, diplomiranih arhitekata, pravnika, ekonomista i ja sad pokušavam na neki način da uđem u suštinu funkcionisanja direkcije, naravno dosta toga znam, ali da biste mogli da vodite uspešno jedno preduzeće morate da... Da ste unutra, da znate kako diše. Da budete tu, da uđete u maltene, da sednete sa svakim radnikom, da porazgovarate, da vidite da li imaju nekih problema i naravno moja kancelarija je otvorena za svakoga, kako za zaposlene, tako i za sve koji imaju bilo kakvu dobru pa i lošu ideju da dođu da porazgovaramo i mi smo naravno svakodnevno u kontaktu i sa mesnim zajednicama i sa našim sugrađanima koji dolaze i imaju neke svoje probleme za koje se nadaju da mi možemo da rešimo. Mi pravimo spiskove svih tih njihovih problema, zahteva, sistematizujemo i naravno u dogovoru sa predsjednikom opštine pravimo planove šta ćemo u narednom periodu raditi. Kada smo mi najavili da ćete vi biti gost, dosta se naših slušalaca javilo i onda tu ima onoga kad će naše selo, kad će naša ulica, kad će naš trg i tako dalje. Zna se na koji način se prave programi i kako se to usvaja. Ja sam pre neki sat vremena razgovarao sa Zoranom Nikolićem koji je predsjednik privrednog saveta i juče bio taj sastanak. I onda sam pokušao da, da nekako napravim jedan stav koji je jako bitan za Pirot, a to je da je Pirot u posljednjih, neću da kažem koliko godina, skrenuo pažnju svojim rastom, razvojem, ali to nije moglo preko noći. Vi ste malo prepočeli priču i hoću da je samo zaokružite, da bi se stiglo do projekta, da bi se stiglo do svega onoga što treba realizovati, potrebno je krenuti od ideje, napraviti sve one papire koje su potrebni. To je dug put, pogotovo u zemlji Srbije. Put je zaista veoma dug. Kao što rekao, najpre je potrebno da za realizaciju bilo čega imate najpre ideju šta vi želite da uradite, da postoji konsenzus i saglasnost za realizaciju te ideje i onda ulazite u proceduru koja se zove dobijanje građevinske dozvole, naravno ona podrazumeva da imate rešene imovinsko-pravne odnose, odnosno da imate objekat, zemljište ili prostor na kome želite nešto da gradite, rekonstruišete, sanirate i tako dalje. I nakon toga se ulazi u proceduru izrade projektne dokumentacije koja podrazumeva najpre izlazak geometra na licu mesta, obeležavanje prostora, rešavanje neke imovine ako ima problema sa parcelama, objedinjavanje, cepanje, deljenje parcela i tako dalje i naravno izrada projektne dokumentacije koja u nekim slučajima može da bude jako zahtevna i obimna, pošto kada kažemo projekat to jeste neka dokumentacija, ali ona sadrži građevinsko-arhitektonski deo, sadrži deo koji se tiče elektroinstalacija, mašinskih instalacija protiv požarne zaštite, sada smo dobili i energetsku efikasnost objekata i tako dalje kod nekih projekata, projekat tehnologije i na kraju kada vi sve to, kada uradite projektnu dokumentaciju, dobija se građevinska dozvola, saglasnost od protivpožarne policije, saglasnost od svih javnih preduzeća, uslovi na koji način ćete projektovati od vodovoda, telekomunikacije, elektrodistribucije i tako dalje, tako dalje. I taj proces za ozbiljne objekte zna da traje dosta dugo. Recimo, mi smo za zatvoreni gradski bazen rešavali dokumentaciju u nekih 3 godine, ja mislim. I kada sve to završite, ta projektna dokumentacija može da stoji
ili će se odmah realizovati u zavisnosti od sredstava da li ih imate ili nemate i onda ulazite naravno u proceduru obezbeđenja materijalnih sredstava za završetak te neke vaše ideje. Naša neka vodilja u prethodnom periodu jeste da za realizaciju te naše ideje pokušamo da pronađemo nekog partnera, da li je to određeno ministarstvo ili Evropska unija, prekogranična saradnja, i na taj način da taj projekat realizujemo sa mnogo manjim sredstvima. Tako, evo, ako se vratimo kod regionalne deponije, donacija Evropske unije je bila 3,4 miliona eura, milion eura od Ministarstva zaštite životne sredine i ulog lokalne samouprave je bio 500.000 eura, to znači nekih 10% je bilo naš ulog. Da, mi ćemo se vratiti na te izvore, međutim želim još samo jednu stvar da kažete našim slušalcima. Gusto je sito kroz koje se prođe da bi se stiglo od ideje do realizacije, odnosno do onog spiska svih onih planova koje želite da realizujete. Imate i kolegijum predsjednika opštine, imate kancelariju za lokalni ekonomski razvoj, imate tim ljudi koji to radi, ljudi koji rade na projektima, u toj ekipi ste vi do sada bili. Sada, da li ćete to zaokružiti nekako i da li time vašim dolaskom direkcija malo širi svoje neke nadležnosti u tom smislu da će se kroz taj rad, kroz te aktivnosti dosta toga tu sublimirati? Kakva će tehnologija sada biti od ideje do kapitalne investicije? Razumeli ste me? Pa razumeo sam vas, vidite, ona procedura o kojoj sam pričao, ona stoji i to je nešto što svakako morate da po zakonu... Na zakonski deo, i... da, nego na ono, na ovo naše pirotsko, kako proći od ideje do kapitalne investicije? Je li to sad operativnije na ovakav način vašim prelaskom ovdje? Pa vidite, ja ne mogu da koliko kažem da je... Koliko ljudi ulazi u to? Ja mogu da kažem da je direkcija do sada funkcionisala na dobar način. Moja neka želja je da to na neki način unapredim i, kažem, uložit ću sve, sa svo svoje znanje, pokušat ću da motivišem ljude da steknu poverenje u mene, da... Ja ne želim ništa da krijem, da želim da budemo jedan tim, jer mi u suštini i jesmo porodica i možda mnogo više vremena provodimo zajedno na poslu nego što provodimo kući sa svojom decom i nadam se da će oni to shvatiti i da naravno taj rad koji mi tamo imamo od toga i živimo i svako treba da radi svoj posao maksimalno. Da taj tim nije bio spreman za sve te aktivnosti, Pirot ne bi dobio one silne sertifikate koje je dobio kako bi mogao da se pokaže javnosti kao grad, kao opština koja je značajna za investicije. Svakako, u razgovoru sa ljudima koji dolaze sa strane možete od njih direktno čuti da se vidi velika promjena u gradu, da je puno investirano. Za nas to možda postalo čak i uobičajeno da se od lokalne samouprave očekuju veliki rezultati i da smo možda postavili neke visoke standarde koje je možda teško i dostići. Znate, ranijih godina možda je bilo nama i malo lakše da dođemo do nekih sredstava, da realizujemo neke naše ideje, uradili smo zaista puno stvari i neće biti lako. Čak smo navikli naše sugrađane da vrlo često dolaze da daju neke svoje ideje i meni je to vrlo drago da imamo svakodnevni kontakt sa sugrađanima i njihove ideje su zaista velike. U početku je to bilo asfaltiranje ulica, veliki problem, trotoari, javna rasveta ne postoji i tako dalje. Međutim, ako pogledate, mi sada u gradu imamo jednu ili dve ulice koje nemaju asfalt, maltene nemamo ulicu bez javne rasvete, kanalizaciona mreža, vodovodna mreža rešena, bit će još bolja zamenom azbestnih cevi koje se planiraju preko KFE programa kod vodovoda i u principu sada dolaze ljudi sa nekim idejama koje jesu za njih sada veći problem, ulica više nije problem, ali je problem želja da se
reši neki kanal koji je opasan po saobraćaj ili da se uradi neko dečje igralište koji u tom delu grada ne postoji, da se otvori neki vrtić u nekom gradskom naselju da ne bi deca išla u ove gradske vrtiće i tako dalje. Ima zaista, onda ne znam, ne radi neka sijalica i tako dalje. Po meni to su neki zahtevi sugrađana, znači mnogo manji u odnosu na period koji je bio iza nas. E, sad idemo na ono što je u svakom slučaju pa i najteže, do čega je lokalna samouprava u proteklom periodu ipak nekako uspevala da dođe i tu se razlikovala u odnosu na druge. Znamo na koji način se obezbeđuju sredstva, jedno su sredstva iz budžeta, to kakav nam je budžet, od toga zavisi kako ćemo se raširiti, ali je takođe jako značajno tragati stalno za investitorima, za fondovima, za brojnim institucijama evropskim, našim domaćim, gde će se aplicirati i tragati za sredstvima. To je jako bitno i taj jedan zajednički tim na tom planu može mnogo da uradi. Svakako, ja stalno pričam jednu priču, evo ponovit ću je, nadam se da je nisu svi čuli, da ne budem dosadan, a vezan je za izgradnju objekta dvonamensko sklonište, odnosno streljana. Javno preduzeće Sklonište Srbije bilo raspisalo jedan poziv za izgradnju 12 takvih objekata u Srbiji, to je bilo otprilike pre 2,5 godine i mi smo čuli za taj konkurs, međutim čuli smo nekako kasno. Otišli smo kod direktora javnog preduzeća, on je rekao, ali mi smo ispunili kvotu, naša mogućnost i finansijska sredstva dozvoljavaju da mi rešimo 12 skloništa na teritoriji Srbije, ljudi su se prijavili, nemamo prostora. Mi smo rekli, dobro, ajde stavite nas na 13. mesto, pa ako neko kojim slučajem odustane, mi smo tu da probamo da odgovorimo zahtevu koji vi imate. Naravno, zahtevi nisu bili mali, oni su tražili da opet imate dokumentaciju, da imate rešene imovinske odnose, da imate sve te odluke, građevinsku dozvolu, i nakon 6 meseci jedini koji je uspeo da obezbedi sve te uslove i odgovori zahtevu javnog preduzeća Skloništa Srbije jeste bila opština koja je bila na 13. mestu. I jedino smo mi uspeli nakon toga da sprovedemo javnu nabavku i izgradimo sklonište, odnosno streljano. Hoću samo da kažem da možete vi da imate ideju, možete da imate i materijalna sredstva, ali ako nemate kapacitete ljudske, ako nemate neku dozu upornosti i bezobrazluka da delujete na terenu, i hrabrosti, naravno, nećete ništa ni uraditi. I spremnost da imate sve neophodne papire u datom trenutku rešana, odnose, još mnogo toga što je potrebno kako bi se nešto moglo da gradi. Svakako, mi funkcionišemo po principu rešavanja po određenim prioritetima. Ako se pojavi mogućnost da se dobiju sredstva od nekoga, maltene svi projekti budu na margini, a svi ljudski kapaciteti su skoncentrisani upravo na to. Geodetska služba, katastar je svakako nama na raspolaganju, hvala i njima na brzini kojom izdaju dokumentaciju, direkcija radi brzo, odelenje za urbanizam sagleda sve te stvari, izda građevinsku dozvolu. Tako da, kada vi imate partnera za realizaciju projekta, naravno da morate da mu se maksimalno posvetite. Ja često kažem, Bog je na nebu investitor na zemlji. Ako oni imaju želje da ulože, glupo je da mi nemamo volje da to da, tu njihovu dobro se, želju iskoristimo. Treba se snaći i naći novac, tako da ona konstatacija da je skoro jedan budžet ceo u jednom trenutku bio obezbeđen van budžeta za izgradnju mnogo toga iz različitih fondova je nešto što pokazuje vašu snalažljivost u onom smislu da ste razumeli vreme, da ste razumeli gde su sredstva, da ste razumeli šta možete da prođete. To su neke taktičke stvari ili procene koje su veoma značajne. I taktički morate svakodnevno da učite. Evo, kad sam ja u ovom poslu od neke 99. godine kad radim u oblasti građevine, sada će biti 4. zakon o planiranju i izgradnji koji se menja. Imate, i to je jedan ogroman problem. Zakon o legalizaciji se svakodnevno menja. Sada smo u nekom procesu kada ne znamo na koji način možemo da legalizujemo. Ne znaju ni oni, a kamoli. Ne znaju ni oni. Donose opet neke zakone. Ja mislim da je taj prvi zakon iz 99. godine kada su se izdavali urbanističke dozvole i tako dalje bio možda i najbolji, ali
To je nešto što nas obavezuje zakon kada bude donešen, morate vrlo brzo da ga čitate, tumačite i naravno njemu da se prilagodite koliko brzo možete i verovatno se neke lokalne samouprave u tome ne snađu dovoljno brzo, ne mogu da protumače. Mi koristimo svakako i sve moguće seminare koje ministarstvo organizuju i vlada upravo vezano za pojašnjenje zakona koji oni dolaze i morate da budete spremni da brzo reagujete. Direkcija je najmlađa institucija opštinska ovde kao javno preuzeće. Dosadašnji direktor Miško Mančić i njegova ekipa do sada su uradili i realizovali koliko je bilo moguće. Sad sa ove pozicije, s obzirom da polako ističe ova godina i s obzirom da znamo da su bila neka obećanja pa su negde došle do restrikcije i tako dalje, kako onako generalno procenjujete sve ovo što je do sada u ovoj godini se uradilo preko direkcije konkretno? Pa vidite, direkcija je radila po planu i programu koji je bio usvojen na sednici Skupštine. U principu svi projekti koji su bili zacrtani se i realizuju. Evo, ja ću se osvrnuti na neke od ulica koje su u toku godine urađene i na one koje do kraja godine svakako i očekujemo. I naravno, direkcija ima određene obaveze koje prati, kao što su ulična rasveta, ne znam, naplata doprinosa i tako dalje. Ali ono što naše sugrađane najviše zanima svakako jeste izgradnja, odnosno rekonstrukcija nekih objekata, bilo je krpljenja. To sad govorimo, izvinite, o našim pirotskim parama koje su prošle kroz budžet i stigle u direkciju, o njima. Tako je, o njima i plus imali smo... Posle toga ćemo ostalo. Pa evo, krpljene su udarne rupe u vrednosti od 24 miliona dinara, onda je rehabilitovana ulica Omlenskih brigada, ulica Blagoja Kostića, Kolubarska i Sokak u selu Staničenju. Ovi neki projekti koji su bili u fazi već su neki realizovani, Dimitrija Tucovića, Zanatlijska, Lužnička, 37. divizije Rasnička, Srpskih vladara, Kamik, Cerov, Del, imamo rekonstrukciju dela puta i asfaltiranje dela Pirotske ulice sa kracima. To su neki od projekata koji nas do kraja godine očekuju. Sve ukupno, koliko je to u masi para? Vidite, to je negde oko 70 miliona dinara, što zaista nisu mala sredstva i dobili smo na letnje održavanje puteva od države, to su uredbom bili doneli, 11 miliona dinara, pa častili su nas, ja ne bih rekao da su nas častili, zato što je prvo bitna odluka bila 22 miliona, pa su smanjili na 11, tako da nismo uspjeli da put od magistralnog pruta prema Staničenju, odnosno najviše prema Zvonačkoj banji rekonstruišemo, odnosno rehabilitujemo, ali bit će vremena da rešimo i to. Drugi vid na koji uspevate da obezbedite sredstva, to je saradnja sa ministarstvima. Tu je bilo mačevanja malo. Vidite, zaista i pregovori sa njima nisu laki. Na kraju pomenut ću jednu reč, lobiranje, koja mora da postoji, znači morate da imate čak i lične odnose sa određenim ministrima, državnim sekretarima, kako biste uspeli da dođete do sredstava. Naravno, to koliko je popularno ili nije, ali u našoj zemlji koja ovako funkcioniše, mi smo shvatili da je to nešto najnormalnije i da i to čak moramo da radimo. Bez toga se ne može. Bez toga se ne može, tako da često putujemo, imamo sastanke, dogovore i ja mislim da nam je ta saradnja bila dobra. Iako se setite, prošle godine smo uspeli da izvršimo rehabilitaciju 14 ulica u gradu i izgradnja dela kružnog puta drugi ring, vrednost radova 114 miliona dinara, što zaista nije malo. Gradski trg je rekonstruisan maltene sredstvima ministarstva regionalnog razvoja, lokalne samouprave, odnosno tada ministarstva za NIP, 50 miliona donacija, i zatvoreni bazen se gradi takođe uz dogovor, odnosno sufinansiranje 50% prema 50% između lokalne samouprave i ministarstva građevine, sada u tom trenutku ministarstvo omladine sporta, pa ministarstvo zaštite životne sredine. Stalno se menja taj neko ko investira, ali na kraju mi se tome prilagođavamo i hvala im svakako na podršci koju su pružili Pirotu. Sada opet imamo dobre dogovore
sa ministarstvima, mada mislim da ih je mnogo manje, jer je, koliko ja vidim, i država u velikim finansijskim problemima, tako da mogućnost ulaganja u lokalne samouprave su smanjena. Pa oko održavanja ovih lokalnih puteva nije smanjeno samo opštini Pirot, nego je smanjeno to je posebna tema, svim lokalnim samoupravama. Ja znam, vi i ja smo razgovarali veoma često i vi ste bili nekako, smo svi ambiciozno čekali most, gazela, i u jednom trenutku vam je stigla loša informacija iz Beograda, uovi nam neće dati pare za gazelu. Pa dešava se i to. To želim da akcentiram. Ponekada zavisimo od nečijeg raspoloženja ili političke boje dresa ili ne znam čega. Ali ajde, recite to. Pa rekao sam da naravno to tako funkcioniše u ovoj državi, mi se tome prilagođavamo, ali mislim da i država donosi neke odluku za odlukom, ne poštujući do kraja određene svoje uredbe. Tako je naš konkurs prema Ministarstvu regionalnog razvoja i lokalne samouprave prošao na taj način da smo mi konkurisali sa dva projekta. Jedan je projekat izgradnja potpuno novog mosta na drugom ringu, gde je bio dogovor učešće 50% prema 50%, i oni jesu odobrili 55 miliona dinara jednom uredbom u aprilu mesecu. Istom drugom uredbom u aprilu mesecu dobili smo obaveštenje da će vlada, odnosno ministarstvo, podržati i rekonstrukciju mosta Gazela sa 20 miliona dinara. Za manje od mesec dana dobili smo novu uredbu gde nas obaveštavaju da je rebalansom budžeta koji se desio u maju mesecu odlučeno da se deo projekata skine sa Ministarstva regionalnog razvoja, mislim da je bilo milijardu dinara, i između ostalog naš projekat je skinut sa liste prioriteta, i to je projekat rekonstrukcija mosta Gazela, dok je za projekat izgradnja mosta na drugom ringu ostala podrška od strane ministarstva. Sad smo tu, oktobar mesec, šta je s tim, nemojte da izgubimo i tih 55 miliona. Pa nećemo izgubiti tih 55 miliona dinara, zaista se nadam, a reći ću vam dokle se stiglo sa tom procedurom. Projektna dokumentacija je predata ministarstvu, do kraja ovog meseca bit će poslata Evropskoj investicionoj banci na odobrenje, i ono koliko sam ja mogao da iz razgovora sa zaposlenima u ministarstvu dođem do informacije, to je da oni očekuju da se do decembra meseca Evropska investicionoj banka pozitivno odrazi prema svim projektima, jer oni jesu ušli u plan, država je obezbedila deo svojih sredstava, i očekujemo u toku decembra meseca da dobijemo pozitivno mišljenje na realizaciju tih projekata. Ono što bi nas dalje očekivalo jeste raspisivanje, pričamo o mostu na drugom ringu. Dalje nas očekuje raspisivanje javne nabavke, koje će ići preko Ministarstva regionalnog razvoja i lokalne samouprave. Naravno, neko od nas iz Odeljenja za urbanizam ili direkcije će biti u komisiji za sprovođenje javne nabavke, koja može da traji do 3 meseca. To znači da bi smo izvođača radova optimistički mogli da dobijemo u aprilu mesecu. Ovo pričam... Koliko je težak taj ceo aranžman? 130 miliona dinara. 55 oni daju? Oni mi 75. I mi ćemo u budžetu za narednu godinu planirati tih 75 miliona dinara, i naravno, kažem, pričamo o nekoj dinamici za koju sam dobio informacije od nadležnih iz ministarstva. Ako bude neke promene, mi ćemo vas obavestiti, ali mislim da Evropska unija jeste ozbiljna institucija, ljudi koji tamo rade znaju šta rade, i kod njih su rokovi veoma dobro precizirani i definisani. Kažem, očekujem da početkom proleća sledeće godine krenemo sa izgradnjom mosta na drugom ringu sa pristupnim saobraćajnicama. Recite mi o tim saobraćajnicama. Krenulo se, pa negde imovinski odnosi, pa se nastavilo, tako da ima krakova koji su završeni, Tako je, ako pričate o kružnom prstenu oko grada, imamo problema vezano za imovinu na raskrsnici ulice Srpskih vladara i drugi ring, to je kod kasarne gde treba da bude kružni tok saobraćaja. Šta traži taj Eiffelovu kulu da mu napravite? Pa vidite, ja zaista ne znam sve detalje, ali postoje
na delu gde treba da bude kružni tok postoje određeni stambeni objekti i postoji procedura gde veštak iz oblasti građevine vrši procenu vrednosti tog objekta i naravno čovjek traži nadoknadu koja treba da mu se da i to je sasvim normalno da on na ime ustupanja, odnosno davanja tog svog objekta mora da dobije određeni stambeni prostor, ne može onda živi na ulici. I onda opet ima malo imovinsko-pravnih odnosa kod Kozaračke ulice i kod Pazarskog groblja, to je sve u proceduri, ja se nadam da će biti rešeno i da ćemo onda dobiti... Kada bi taj drugi prsten bio gotov? Pa, ja ne mogu sada da kažem zaista zato što... Hoćemo li mi finansirati ili ćemo tražiti još neke investitore za to? Jesmo zatvorili konstrukciju? Za to ne možemo da radimo nešto dok ne budu rešeni ti imovinski odnosi. Dobro, oni će biti rešeni, na kraju obezbedit ćemo sredstva, nisu to velika sredstva, da odmah kažem, to se radi o vrlo malom obimu građevinskih radova. Veliki obim radova jeste svakako most sa pristupnim saobraćajnicama. Ali veoma značajno zbog saobraćaja da se sve to završi. Svakako je... Svakako je to može do kraja iduće godine bude gotovo? Vrednost radova za most i pristupne saobraćajnice je velika. Međutim, ja smatram da građevinska operativa koja dobije ovaj posao biće svakako i uslovljena rokom za završetak tih radova i ja verujem da ako u aprilu mesecu možemo da krenemo sa radovima, da bi do kraja sledeće godine svi radovi mogli da budu gotovi. Ako vas nešto zanima i oko tehničkih detalja samog mosta, to je drumski most koji se nalazi nizvodno od železničkog mosta, imaće tri saobraćajne trake i jednu pešačku stazu sa strane železničkog mosta i preko samog mosta proći će određene instalacije električne, vodovode i kanalizacije i toplovod koji treba da spoji centralnu glavsku kotlarnicu sa Tijabarom, odnosno sa delom kraka od kotlarnice u Tigrovom naselju koji će se povezati negde kod Halekeje. Gledajte, ja stalno zaokružujem i podebljavam ovu cifru 20 miliona. Hoćete li se vratiti na Gazelu? Svakako. Svakako, mi od Gazele nismo odustali ove godine, nismo mogli da rešimo zato što smo dugo očekivali izveštaj od ministarstva koji je bio negativan. Pokušali smo nešto da tu promenimo, ali zaista nije bilo moguće i mi planiramo da uradimo rekonstrukciju mosta Gazela iz mnogo razloga. Najpre uložili smo dosta snage i energije da izvršimo ispitivanje, da dobijemo projektnu dokumentaciju. Imamo dokumentaciju, konkurisat ćemo opet kod nekoga sa tim projektom. Nadam se da ćemo opet naći partnera. Ako ne budemo našli partnera, morat ćemo sopstvenim snagama to da uradimo. A s druge strane, sa saobraćajne tačke gledišta, odnosno tehničke tačke gledišta, most je veoma značajan zato što upravo povezuje grad sa industrijskom zonom i rekonstrukcijom tog mosta u mnogome će se rasteretiti saobraćaj kroz sam centar grada, odnosno preko golemog mosta koji nije planiran za ovakav veliki obim saobraćaja koji sada ide preko njega i mi ćemo svakako rekonstrukcijom mosta sav teretni saobraćaj prebaciti preko Gazele i to će svakako mnogo značiti. Mi veoma često vas zovemo ujutru i sa vama razgovaramo, pa hoću da zaokružimo, da nam kažete ovo što je u toku do kraja godine, šta će od toga biti gotovo, da nabrajam. Ajde, stadion omladine gotov, skoro, baza, naravno, o njemu posebno želim da mi kažete kakva je situacija, slonište smo zaokružili, šta još što ima, što možete da kažete, što je u toku, osim ovih ulica i ostalog što radite? Planovi su veliki i mi ćemo svakako sve ove projekte koje smo započeli i završiti. Što se tiče dvonamenskog skloništa, ono nije u potpunosti gotovo, pošto je potrebno da se uradi rekonstrukcija dvorišta, koje je izgradnjom skloništa delimično urušeno, mada i pre izgradnje streljane nije bilo u nekom zavidnom stanju i zahtev škole Vuk Karadžić je bio višegodišnji da se dvorište na neki način uredi. Mi to planiramo da uradimo, projektnu dokumentaciju smo uradili, vrednost radova negde oko 7 miliona dinara i mi smo tu napravili jedan dogovor, odnosno pregovaramo sa Mišlenom koji
kao društveno odgovorna kompanija želi na neki način da učestvuje u objektima koji se tiču bezbednosti dece. Ja upravo mislim da je ovaj objekat jedan od, jedan od takvih. Naš plan je da na preostalom delu dvorišta koje nije zahvaćeno streljanom, a u okviru koje je urađeno jedno košarkaško igralište, uradimo jedno igralište za mali fudbal, odnosno rukomet, i da ostatak prostora bude prostor koji će imati zelene površine, behaton površine i naravno neki prostor za igranje za onu malu decu osnovce do četvrtog razreda, možda budu tu neke igračke, ljuljaške ili već vidjet ćemo kako. Ja sam čuo da sad objasnite mi to, da navodno nema ko da primi to, čije će biti. Čuo sam od ljudi da nema ko da primi objekat. Razjasnite mi to. Ima ko da... Neću vam reći izvor odakle sam to saznao, ali su neki ljudi, kaže, evo nemamo kome da ga damo. Ima ko da primi, kazat ću vam u čemu je problem. Radi se o objektu u kome će biti moguće gađanje i bojevom municijom i vazdušnim oružjem na daljinu do 20 metara, i ja se nadam da će i policija, vojska, privatna lica koja imaju oružje, streljački klub imati prostor gde će moći da vrše bojevo gađanje. Vi znate da tu postoje određeni zakoni oko korišćenja boje. I to veoma strogi. Veoma strogi. I pitanje je na koji način da regulišemo odnose sa upravljačem skloništa. Da, ko će gazdovati? Ko će gazdovati? Da li tu treba da gazduje policija? Da li treba da bude preko sportskog centra, gde bi osoba koja bude portir znala kako se rukuje sa oružjem, na koji način se izdaje municija, kako se kontroliše broj metaka koji uđe, koji izađe, čauri i tako dalje. Tako da radi se o jednom osetljivom pitanju, i u tom smislu i predstavnici sportskog centra i policije obišli su i Kragujevac, gde je takođe izgrađeno sklonište, obišli su još neke gradove i traže proceduru na koji način da napravimo međusobne odnose sa onim ko će biti upravljač same streljane, ko će vršiti održavanje, plaćanje grejanja, struje, vode i tako dalje, kolika će biti tarifa. Kako vi razmišljate, sportski centar, policija, direkcija? Vidite, moja neka razmišljanja idu u tom pravcu da bi svakako moglo da postoji dvostruko neko kontrolisanje, da se zna termin kada dolazi policija, da objekat u tom trenutku bude njihov, a da ostatak možda bude preko sportskog centra. Sad ćemo, ovo je dobar primer, dakle, tu smo uzeli sredstva, napravili, bili se snalažljivi. Kada je bazen u pitanju, promenilo se nekoliko ministara i u jednom trenutku je bio baš taj primer da je zastalo negde gore i da bez obzira na to što narod nije znao gde je problem, opozicija trljave ruke kako sve to ne ide kako treba, na kraju se saznalo gde je zastalo i zbog čega su radovi bili u zapečku. Sada su radovi nastavljeni i naravno svi mi čekamo da se tamo, Bože zdravlje, za Božićnu školu deca kupaju tamo. Dobro, to je po vama dosta optimistički. Evo, to je moja novogodišnja želja. Možda bude novogodišnja želja. Ja, daj Bože. Ja nisam siguran da će biti baš tako. Neka bude samo. Ali rokovi i postoje kako bismo imali određeni vremenski termin u kome želimo da uradimo nešto. Pa nekad se ti termini probiju, nekada bude na vreme, nekada bude i prevremena. Prerok. Ja bih volio da bude na vreme, ne mora da bude preroka, ali ima dosta stvari koje treba još da se urade. Vezano za osnovni ugovor, ja samo mogu da kažem da lokalna samouprava apsolutno nema ni jedan delić krivice zbog zakašnjenja od godinu dana koje je bilo. To je problem Vlade Republike Srbije, slučaj okolnosti koje su se desile, da su bile raspisani izbori, pa da je onda čekalo se da se formira vlada, da se vidi kome će se dodeliti ti projekti, ostali kod ministarstva zaštite životne sredine, pa su onda prebačeni kod ministarstva građevine, dok se
dok su ljudi tamo seli, dok su banke obezbedile dodatna sredstva za realizaciju tih projekata. Prošlo je godinu dana i mi s tim moramo da se pomirimo iz tog razloga i država je potpisala anekse ugovora sa izvođačima i mi sa izvođačima gde smo definisali rok za završetak ovih projekata do kraja 2013. Vi ste tamo nadzor, jeste sad zadovoljni kako ide to? Nisam ja nadzor. Nadzor imate su, neki posao tamo? Imam nadzor. Nadzor je, su 7 osoba diplomiranih inženjera koje vrše kontrolu. Ja sam koordinator na izgradnji. Jeste zadovoljni kako ide? O tome interesuje. Ja stalno prolazim svaki dan i ponekada idu brzo radovi, nekada ne vidim, vidim materijal tamo neki građevinski dolazi, kao laj govorim, ne znam, nisam skoro ulazio unutra, ali gde smo u procentima? Kada gledate gradnju nekog objekta, sve to ide brzo dok se rade betonski radovi, odnosno izgradnja objekta, vi vidite kako on za, ne znam, 3 ili 4 meseca niče, postavi se za nekoliko meseci i krov, a unutra? A onda ne vidite šta se dešava i čini se da objekat stoji. Međutim, trenutno se na bazenu radi jako puno, ima tu nekoliko ekipa koje rade, postavljaju se prozori, tako da će objekat biti potpuno zatvoren, aluminijumska je bravarija, kao što i treba da bude. Radi se na fasadi, ostao još deo fasade gde treba da se uradi alubond. I što se tiče unutrašnjosti, veliki bazen konstrukcije je potpuno postavljena, konstrukcija malog bazena je takođe postavljena, klimatizacija i ventilacija urađena, klima komore se, su namontirane, filteri su tu, radi se trenutno puno na keramičkim pločicama i na plaži oko bazena koja ima svoje podno grejanje i na kraju dolazi jedan sistem elektronskog upravljanja Siemensov koji sve te komplikovane sisteme o kojima sam sada pričao treba da upari kako bi bazen mogao da nadalje funkcioniše korektno i bezbedno po sve koji tamo budu koristili bazen. Znate, bazen ima i hlor, ovde će vratno biti gasni hlor koji je veoma opasan ako se ne rukuje njime kako treba i naravno izgradnja objekta podleže dobijanju upotrebne dozvole za koju ćemo morati da dobijemo i naravno period puštanja objekta u rad gde će se pokazati da objekat funkcioniše u skladu sa onim što je projektovano, znači bezbedno po sve koji budu korisnici. Vi ste veoma često govorili i to pokušavate da uradite da se iskoriste alternativni izvori energije s obzirom na to da je to održavanje i bazena i hala veliki problem kod svih i sa te strane gde ste, u kojoj ste fazi? Pa reći vam, na bazenu već postoji jedan sistem iskorišćenja toplotne energije, to su upravo klima komore koje sav onaj vazduh koji je u bazenu zasićeni hlorom i tako dalje, da kažemo neki način otpadni vazduh, ne ide direktno napolje u atmosferu nego prolazi kroz klima komore i temperatura tog vazduha jeste negde na 40 stepeni, njemu se temperatura skida na 10 i ta temperatura koja se oduzme tom vazduhu opet zagreva vazduh čist koji ulazi u bazen, tako da to na neki način jeste ušteda energije, a naša ideja je da uvedemo alternativni izvor energije, to jest solarne panele koji će omogućiti da održavanje objekta u fazi eksploatacije bude mnogo niže, jer za 1 kW električne energije kod solarnih panela dobijete 10 kW toplotne energije i tako dalje. Postojala neka ideja oko iskorištenja geotermalnih voda, međutim nismo bili u mogućnosti da dođemo do dovoljne dubine gde ima te tople vode. Mi smo radili jednu bušotinu do 100 metara, možda bi trebalo se kopa čak i do kilometra, ali to su velike investicije i duboko. Mi ćemo se ipak zadržati za sistem solarne energije i rekuperaciju energije za koju imamo projektnu dokumentaciju i gurat ćemo ju preko graničnu saradnju. Treći izvor obezbeđivanja para su fondovi, IPA fondovi, preko granične saradnje i opšta ocena je svih da je Pirotska opština tu radila najviše, Boga mi uzela i dosta para, tako da
ćete i na tome nastaviti, o tome šta dalje, to ćemo malo kasnije pričati. Samo još ovo, dakle, da zaokružimo tu priču što se tiče ovih posljednjih projekata iz prekogranične saradnje. Onda sviramo jedan time out, pa se okrećemo ovoj godini koja dolazi. Mi smo zadovoljni onim što smo radili u prekograničnoj saradnji, ipak je tu i Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj. Tu se pokazuje spremnost i razumevanje kako raditi projekte, kako realizovati, kako pravdati. No, nije lako. Zaista nije lako, trebate da imate ljude koji poznaju proceduru, naravno trebate da imate pre svega i dobre partnere iz susednih opština, a mogu da kažem da su oni veoma spremni, i Montana i svi ovi gradovi sa kojima sarađujemo su veoma spremni iz razloga što oni na neki način angažuju određene konsultantske kuće koje za njih vode sav taj posao. Ja mislim da je to jako dobra stvar ako nemate dovoljno kapaciteta u lokalnoj samoupravi ili želite da postignete veće rezultate, angažujete nekoga ko je već radio na tim poslovima, a Bugari su poprilično odavno u tim poslovima, imaju dovoljno iskustva. I oni također rade puno na polju lobiranja, mislim da su čak u tom smislu i mnogo jači i bolji od nas. Kod njih je druženje nešto što je veoma bitno i imaju veze i sa ljudima u ministarstvima i sa komisijama iz EU koje dodeljuju ta sredstva i tako dalje. Tako da puno smo naučili od njih i veoma su spremni, kažem, svaka im čast što imaju ideju kako da sve to sprovede. Stadion Omladine je pri samom kraju ili na kraju, Dom kulture se radi, tu sam čuo da ima nekih malih sitnih problema, te ovo što je nabavljeno se sviđa, ne sviđa, i Prčevac. Pet rečenica o tome, pa onda jedna muzička numera i idemo agresivnije u ono što sledi. Naravno da realizacija ima i određene svoje probleme, pomenuli ste Dom kulture. Ja ću se potruditi pre svega da projektna dokumentacija koja nadalje bude izlazila iz direkcije bude, što se tiče dela predmera i predračuna koji nosi materijalna sredstva, bude što jasnija, tako da ćemo uvesti određenu unutrašnju kontrolu vezano za projektnu dokumentaciju, gde će i ljudi koji rade nadzor kontrolisati projektante, gde ćemo, ne mislim u tome da on njega kontroliše, nego da sednu i da zajedno definišu cene i opise pozicija koje svakako nose novac, i kada dođete do problema sa novcem, tu nastaju veliki problemi. Da li piše da je materijal bojen ili plastificiran, da li piše da su sedišta tapacirana, proštepana sa delom kože, bez kože, to je kada uđete u analizu cene, može da se desi da jedno sedište sa nekim drugim opisom bude duplo skuplje. Da li je keramika bazenska ili protivklizna ili otporna na određene hemikalije, hlor i tako dalje. Sve su to neki detalji na koje mora mnogo da se vodi računa kako u fazi izgradnje ne bismo imali nekih problema. Meni se recimo sviđa sistem koji ima američka ambasada sa kojima smo radili i objekat u naselju u selu Poljska Ražana. Sada pripremamo jedan objekat za osobe sa invaliditetom. Oni rade projektnu dokumentaciju tri puta duže nego što grade objekat. I ja mislim da je to veoma dobro. Bez toga ne može. Znači, projektna dokumentacija se radi do najsitnijih detalja. Tako da izvođač radova u principu nema šta da pita, nema šta da ne bude jasno, i dodatnih radova, naknadnih ili viškova radova, to kao terminologija ne postoji. Da. Znači, ugovorili ste posao, vrednost tog posla je toliko. Ni dinar više, ni dinar manje. I da li ćemo uspeti, mislim, nismo Amerikanci, nismo Amerikanci, ali kažem, mislim da možemo da učinimo makar da to bude svedeno na što je moguće manju meru. Belo polje nisam pomenuo u ovom kontekstu. Objekat je završen, rađen sredstvima ministarstva i lokalne samouprave, vrednost radova oko 12 miliona dinara, od toga 5 donacija ministarstva. Urađen je jedan, ja mislim, najsavremeniji vrtić koji Pirot ima, i sada smo u pregovorima sa meštanima za smeštaj dece, na koji način se sve to odvijati. Morat ćemo da verovatno i povećamo broj zapošljenih u vrtiću kako bi mogli da ih obsluže.
Pa ja ne znam sad detalje stvarno, ali mislim da je u fazi javne nabavke sprovođenje procedure za odabir izvođača. To je na delu sadašnjeg otvorenog igrališta, treba da bude jedan mini pitch teren i treba da bude prostor oko tog terena urađeno igralište za decu, za manju i onu veću i naravno rasveta. 5 minuta je, dragi slušalci, do 11 časova. Naš gost je Branislav Kostić, direktor direkcije za izgradnju grada ili opštine. Ja se nadam da će jednog dana biti grada, ali to sve nekako... Za sada opština, za ako sada bude promenjena neka... Da. Ajmo sad, najpre to, juče smo imali izjavu predsjednika opštine koji je rekao da će budžet, ono je najteže praviti račun bez krčmara, odnosno praviti budžet, a ne znati kakva će situacija bude, kako će projekciju napravi vlada Srbije. Negde se operiše sa nekom cifrom skoro manjom od 200 miliona, a sa druge strane, malo pre ste mi rekli, grdni zahtjevi sa svih strana, mnogo toga se traži. Taj raskorak između jednog i drugog je dosta drastičan. U sve to skiduje se subvencije za mnogo toga, što je veoma, veoma komplikovano. A ja ću za početak da pročitam, obaveštavam vas da ćemo u narednom periodu biti doneti izmene i dopune uredbe o kategorizaciji državnih puteva u Republici. Predviđeno je da se 6083 km koji su po važećoj uredbi i kategorizaciji državnih puteva prešli u kategoriju opštinskih puteva, vrate u kategoriju državnih puteva drugog reda. Vraćanjem ovih 6000 km javno preduzeće Putevi Srbije postaje upravljač. Dakle, ovo su vam olakšali, makar jedan džak su vam skinuli sa leđa. Svakako su nam olakšali, ali ja se nadam da će i deo sredstava uložiti u rekonstrukciju, odnosno rehabilitaciju ovih puteva. Ako ne ulože ništa, mislim, čemu onda skidanje nadležnosti sa nas, sa opštine Pirot. Ove godine smo dobili 11 miliona za rekonstrukciju tih puteva, mi smo to utrošili, a ako bi preuzeće Puteve Srbije sledeće godine uložilo 3 puta više ili 5 puta, ja bi zaista bio zadovoljan. I upravo se radi o putnim pravcima koji su u jako lošem stanju, to je put prema Beloj Palanci preko Ponora, to je prema Babušnici, Knjaževcu i tako dalje. Ne do Bog da zaluta neko tamo. Sad ćemo ovako, na isti način kako smo govorili o tome šta je bilo, sad ćemo da gledamo napred. Budžet, vi radite projekciju, pomenuo sam mogućnost da bude manji. Sa kojim parama očekujete se plasirate za narednu godinu? Mi ćemo izaći sa određenim predlogom prema lokalnoj samoupravi, predsedniku opštine, koji će svakako biti razmatran. Naša ideja jeste da završimo sve ono što smo započeli, da iskoristimo sredstva koje već imamo ugovorena sa ministarstvom oko izgradnje mosta na drugom ringu, oko rekonstrukcije mosta Gazela, onda imamo sređivanje prostora oko bazena, omladinskog stadiona, imamo određene projekte u kojima žele mesne zajednice i sela da učestvuju zajedno sa nama kroz udruživanje sredstava i ja se nadam da će budžet za narednu godinu sa svim ovim projektima dostići neku vrednost od 150 miliona, možda i više, na kraju vidjet ćemo koliko ima sredstava, ali ako bude na nivou od prošle godine, gledat ćemo da naravno sve što nam lokalna samouprava delegira i da završimo. Znači, zavisimo direktno od budžeta o kome ste malo pričali, koji je namanjio negde oko 25 miliona na transfere, oko poreza na zarade 130, ima još nekih para koje su umanjena zbog neoporezivog dela zarada, tako da baratat ćemo sa sigurno nekom cifrom od preko 150 miliona dinara manje u odnosu na ovu godinu, a ono što ste po zakonu obavezni da finansirate, kao što su rad lokalne samouprave, socijala, ustanove, škole i tako dalje, to moramo. I na kraju, da li ćemo imati sredstva za investicije, vidimo, ja se nadam da ćemo imati, jer ne možemo samo da skidamo sa investicija ako ne radimo investicije, mislim, gde je razvoj grada. Da, upravo to, od toga i zavisi. Dakle, očekujete nekih 170 miliona, čime bi bili zadovoljni ili... Pa ja nisam zadovoljan, kako mogu da budem zadovoljan sa smanjenjem, pitam, ali nemoćni smo da bilo šta promenimo. Koliko je direkcija imala u ovoj godini? Direkcija imala 300 miliona dinara, ali to nije samo za investicije. Imamo tu
određena davanja o kojima sam pričao, kao što su plate zaposlenih, nešto što je normalno, troškovi održavanja javne rasvete, ali je bilo za investicije oko 150 miliona dinara. A sa ovim ukupno koliko očekujete da prođete na budžetu? Pa opet očekujem 300 miliona budžet za direkciju, naravno. Dakle, nikakvo povećanje? Pa kako da imate povećanje kada vam država svaki dan smanjuje prihode, naši jedini prihodi? A kune se u razvoj lokalnih samouprava? Kunu se u razvoj lokalnih samouprava, ali kad god se donese neka uredba ili postoji mogućnost za štednje, upravo se udara na lokalnu samoupravu, a s druge strane se dodaju određene prinadležnosti, tako da nije lako uskladiti jedno i drugo. Za dodatne prinadležnosti potreban je veći broj radne snage sa kojom smo limitirani. Ne možete da povećate i onda ulazite u neku priču da su ljudi i preopterećeni i da nemate kapaciteta da odgovorite na sve zahteve. Ajmo o tom spisku tih kapitalnih investicija. Za ovih 170 miliona šta planirate da uradite? To ja sam rekao, most na drugom ringu sa pristupnim saobraćajnicama, rekonstrukcija gazele, to je već 110 miliona dinara, uređenje prostora oko bazena negde oko 16 miliona dinara i imamo sređivanje sokaka u selu Krupac, Poljska Ržana. Pokušat ćemo da uradimo trougodni deo na Kaleu i vidjet ćemo koliko bude ostalo sredstava za mesne zajednice i za rekonstrukciju neke ulice u gradu, ali bit će, što se toga tiče, vrlo malo. Znači, ideja je da se završe ovi kapitalni projekti. Da. Hoćete se nasloniti na neko od ministarstva što se tiče ovih projekata ili ćete tražiti nešto dodatno? Vidite, tražit ćemo za rekonstrukciju gazele partnera, ako je moguće kod ministarstva saobraćaja ili privrede, jer upravo naše objašnjenje zašto vršimo rekonstrukciju gazele kao veza grada sa industrijskom zonom, nadam se da će neko imati razumevanja i želje da nam pomogne. Malo pre ste pomenuli da želite da u industrijskoj četvrti Pirot bude među prvim gradovima koji će dobiti prečistač. Svakako, to se nalazi kod vodovode i kanalizacije, definiše se lokacija, rade se planovi za izradu i naravno uradit ćemo projektnu dokumentaciju i konkurisat ćemo. Tu se radi o jednom jako skupom objektu, negde oko 8 miliona eura, ali mislim da grad Pirot i Nišava zaslužuju jedan prečistač otpadnih voda. A kako razmišljate da se zatvori konstrukcija? Tražit ćemo partnera. Pokušat ćemo i preko IPA fondova koji, kada u trenutku kada Srbija dobije statut pregovarača, moći ćemo da konkurišemo i za treću stavku kod IPA fondova koji podrazumevaju infrastrukturu. I na taj način su, recimo, i na taj način i Montana dobila prečistač otpadnih voda, jedan od najmodernijih u Evropi. Nadam se da ćemo uspjeti i mi. Vi pripremate i određene projekte kada su u pitanju IPA fondovi i ono što sam čuo i od predsjednika Vasića i od vas da ćete ovog puta pokušati da idete na projekte većih vrednosti. Svakako. Pokušat ćemo da dobijemo projekte koji vrede više miliona eura. Do sada smo imali mogućnost do 300.000 eura, pa ove godine smo uspjeli i milion eura, a prioritet po meni u delu infrastrukture javnih preduzeća jeste prečistač otpadnih voda, u delu sportske infrastrukture možda rekonstrukcija gradskog stadiona i ono što mislim da zaista treba da pokrenemo, to je nova industrijska zona na obilaznici oko grada, pošto nam prostor koji je sada dole oko Tigra i u industrijskoj zoni praktično ograničeno, odnosno nema prostora za dalje proširenje, a imamo dovoljno zemljišta na obilaznici oko grada, trebamo to svakako da stavimo u funkciju. Na koju stranu razmišljate da će se širiti Pirot? Ovaj deo tu gde je Senja, gde su počeli da niču zgrade, je veoma interesantan. Na koju stranu, koje prostore ćemo osvajati u daljem periodu kada je razvoj grada u pitanju infrastrukture i ostalo? Kakva je vaša procena kao čoveka iz te materije? Pa vidite, ja sam siguran da se... Pirot ima finu kotlinu koja je zdrava, koja može da se koristi na... Da. Nažalost, ja mislim da se Pirot u daljem periodu neće širiti na prostoru gde će ljudi stanovati. Imate priliku da vidite da smo u narednih 10 godina ostali brojčano manji za 5.000. Ako se taj trend bude nastavio, zaista nema potrebe da se grade novi objekti, niti će ljudi biti zainteresovani da grade. Pa vi gradite objekat kada
se odvojite od roditelja i postanete samostalni, pravite neki objekat za sebe ili imate neku potrebu, povećanje broja stanovnika je jedan od osnovnih uslova da vi imate potrebu za proširenjem grada. Ono što ja mislim da proširenje, ali u smislu za uzimanje određenih parcela za industriju, kao što je obilaznica oko Pirota, ima deo prostora prema selu Izvor, odnosno Berilovci, i ovde prema Poljskoj Ražani. To je i planovima definisano da u tom delu grada može da se vrši određeno proširenje, a ovo što se sada radi u naselju Senjak jeste jedan sled okolnosti koji je doveo do toga da je izgradnja zatvorenog gradskog bazena na neki način magnet, odnosno prelazi u jedan novi centar grada koji je veoma interesantan za stanovanje, tako da su se pojavili investitori koji su na tom delu dobili grada krenuli da grade objekte. Ta pruga malo tu sad međa jedino. Pa pruga jeste prepreka, svaka saobraćajnica jeste prepreka, reka je prepreka, ali to se vrlo lako savladava. Na kraju pruga će vjerojatno doživjeti određenu svoju rekonstrukciju uvođenjem električne energije i ne možemo tu ništa da utičemo vezano za prugu. Kako vi kao građevinac, kao direktor direkcije, kao Piroćanac gledate i na sve ovo što se događa kad je u pitanju koridor, čekamo i ovaj gasovod, krenuli su toplovodi, vodovod se priprema za veoma značajne radove? Mi smo se pre neki dan vraćali iz Beograda i praktično prostor od Bele Palanke do Pirota je na neki način totalno promenjena konfiguracija terena. Da, skoro se ne znam da su ljudi išli, ali ono što se trenutno radi je zaista u građevinskom smislu impozantno. Brda koje su bila tu više ih nema. Kao da smo u nekom drugom kraju. Zaista se puno radi i za nas veoma značajno. U smislu da ćemo dobiti mogućnost bržeg saobraćaja vezano za autoput. Nadam se da će se i povećati taj obim saobraćaja, da će prostor oko autoputa biti interesantan za potencijalne investitore koji želi da grade. Gasovod, nešto što je prvo pitanje bilo kog investitora koji dolazi, da li imate gasne instalacije, nemamo, i onda se okreću nekim drugim gradovima u Vojvodini koji sve to imaju. I s druge strane, Michelin gradi fabriku, tako da, kažem, prostor oko Pirota prosto ne možete da prepoznate od radova koji su trenutno u toku, i to u mnogome znači našim sugrađanima koji tamo rade, znači firmama koje pružaju usluge ljudima koji tamo rade, znači asfaltnim i betonskim bazama i kamenolomima koji isporučuju građevinski materijal za izgradnju koridora 10, znači svakako i našim sugrađanima koji su prodali svoje parcele, odnosno objekte koji se nalaze na koridoru 10, i u svakom slučaju ja sam veoma zadovoljan i svakako podržavam izgradnju ovih objekata. Bili ste u Big Tiresu, kako ga zovu, tamo su radovi u punom jeku, otkupljujete zemljište za širenje slobodne zone, dakle Piroti sa te strane dobije jednu veoma, veoma jaku dimenziju. Svakako ono što se radi u Tigru zaista treba da vidi svako, jer nismo imali prilike da vidimo izgradnju tako impozantnih objekata na tako velikoj površini u građevinskom smislu, i svakako i u tehnološkom smislu biće još zahtevniji, jer su radovi u tehnologiji samoj dosta skuplji od onih u oblasti građevine. Ali ako pogledate neke raspone od 30 metara, stubove koji su ogromni, mašine koje se tamo nalaze, imate osjećaj da zaista niste u Pirotu. Pirot je na izuzetnom prostoru i što se tiče položaja, a i što se tiče prirode. Imamo tu Staru planinu, imamo predivnu kotlinu. Na koji način će se razmišljati u tom smislu razvoja, osvajanja Stare planine? Malo pre ste mi rekli da nema sela koje ne traži nešto. Sada je situacija takva kakva je sa tim parama, ali doće bolje vreme. Nadam se da će doći bolje vreme, i žalosno je što sva ova sela pre 40 godina nisu imali asfalt, nisu imali telefon, struju, vodovod koji je pod našim vodovodom sada i tako dalje. Ostalo je zaista malo ljudi do kojih je teško doći, pa do nekih sela prosto i nemoguće, ali sve su to naši sugrađani i mi ćemo koliko je moguće to uraditi za njih. Ono što je potrebno svakako, to je izgradnja određenog
putnog turističkog pravca do Jabučkog ravništa, odnosno do Stare planine, i radi se o jednom zaista zahtevnom i skupom projektu za koji ne mogu da kažem kada će biti. Tu je potrebno sigurno da se i država uključi u rešavanje tog problema i to bi bio potez od brane na Zavojskom jezeru do Mrtvačkog mosta, izgradnja Mrtvačkog mosta i dalje ka Jabučkom ravništu, da li preko Toplog dola ili preko Zaskovaca, to već ostaje na odluci. Ono što ja mislim da je najbolja varijanta, možda ne za Pirot, ali za Staru planinu i Jabučko ravnište, je svakako izgradnja jednog modernog turističkog puta direktno sa autoputa na potezu negde između Bele Palanke i Pirota preko Mirkovaca do Jabučkog ravništa, i to bi praktično bio najkraći put za bilo koga ko krene na Staru planinu. Na taj način bi Stara planina sigurno bila bliža nego Kopaonik Beogradu. Vi ste mlad čovjek, direktor direkcije, radit ćete na ovom poslu, u svetu i sportista, poličan čovjek, dakle neko ko želi da pozitivno razmišlja o daljem razvoju grada. Neki naš koncept je da Pirot u dogledno vreme bude sportsko-rekreativno-turistički centar sa brojnim sadržajima koje ima, sa ovim što nam je priroda podarila, pa pretpostavljam da ćete u tom smislu još agresivnije. Pomenuli ste Staru planinu, tu je Zavojsko jezero, tu je ova kotlina. Dajte tu još po nešto što je možda eventualno vama kao nekome ko želi da projektuje vreme koje dolazi, što bi tu još bilo interesantno. Vidite, mi smo bili u jednom pregovoru sa gospodinom Pešićem oko izgradnje jednog nacionalnog trenažnog centra za male sportove, košarka, rukomet, na četvrtom kilometru. Tu smo bili daleko odmakli sa pregovorima sa hidroelektranom, pa se stalo. Međutim, nismo odustali od tog projekta. Mislimo da Pirot zaslužuje jedan takav objekat iz razloga što možemo da prikupimo dosta klubova, kako iz Srbije, tako iz Bugarske, sa Lukoilom, sa kojim imamo odličan kontakt, i naravno tu bi bio i Svetislav Pešić, koji bi bio veza između svih tih saveza. I to je neka ideja koja po meni jeste ostvarljiva, naravno uz pomoć države, jer mi kao grad sada stičemo, odnosno dobijamo određenu infrastrukturu koja može da nas delegira za dolazak svih i različitih nekih selekcija, pa evo bila je reprezentacija ženske iz Katra i tako dalje. Imamo halu, imamo omladinski stadion, dobit ćemo zatvoreni bazen, hotel je u fazi rekonstrukcije, tako da mislim da postoje dobri uslovi da se na tom polju razvoja sportske infrastrukture nastavi. Zaboravio sam teniske terene, stadion Radničkog, i tako ima ih puno. Duga je priča. E, za kraj sad stereotipno je pitanje, ali ću morati, jer čisto me interesuje kako razmišljate, nalazite se u jednom timu mladih ljudi koji je do sada dobro radio. Dakle, u nekom doglednom periodu, sve ovo što imamo, šta bi to trebalo da bude neka vaša suštinska, ogromna, velika projektna želja koja bi trebalo eventualno da Pirot pomeri još više napred. Recimo, kada bi se, naravno ja očekujem da će doći bolja vremena i da nam neće kidati budžete i da ćemo imati i bolje fondove i tako dalje, tako dalje. Mnogo toga nam nedostaje, ali šta bi recimo vi smatrali još nečim što bi bilo važno? Ono što je najveći problem svakako je nedovoljno posla. Ja sam svakodnevno u kontaktu sa ljudima koji su zaista nezadovoljni s pravom, i u današnje vreme izgleda je onaj ko radi veoma privilegovan. U tom smislu mislim da bolja vremena jedino u ovoj državi mogu da se dese ako mi uspemo da sve ove mlade ljude koji su završili fakultet ili nisu, ili spremaju se da osnuju porodicu, na neki način uposlimo, ali kolika je naša moć u tome, ne velika. Evo, mogu da kažem da smo mi na neki način i u pregovorima sa Mišlenom uticali da tu klimu na neki način poboljšamo, i sa 1. majem i sa dovođenjem nekih ljudi koji žele ovde da posluju, ali bez posla zaista nema sreće. Tako da smatram da na tom polju treba pre svega država da zalegne, a naravno i mi. Što se tiče nekog sadržaja, onako velikog, imamo halu, imat ćemo bazen, možda srediti kej, kale,
možda... Pa Kale svakako treba da bude sređen kao jedna turistička destinacija, ne samo za one koje dolaze, nego i za nas, jer ono što mi ovde imamo, taj gradić je stariji od Amerike, tako da treba da se ta neka kulturna baština zadrži. Imamo crkve koje treba da se osećuju i koje treba da budu takođe rekonstruisane. Imamo crkvu u Rosovcima koja je jedinstvena u svakom pogledu. Imamo od turističkih sadržaja vrelo koje sada dolaze Nemci da istražuju. Jezero nam je na 20 km, skijalište na 50, tako da ima dovoljno potencijala i mogućnosti u kom će se smeru sve to razvijati. Zaista ne mogu da znam nešto kapitalno i što bi mogli da pravimo neki akvapark ili tako dalje, ali rekao sam i malo pre, mislim da sreća u ovom trenutku može da dođe jedino kroz posao. Da, dom vojske ćemo dobiti. A kako gledate vi kao građevinac opet na ovu kasarnu? Kasarna je na jednom velikom prostoru i mi smo pokušali da u pregovorima sa Vojskom Republike Srbije dođemo do tog zemljišta da pretvorimo industrijsku zonu, međutim njihovi planovi nisu takvi i ne znam kakvi su, ali verovatno imaju neke ideje da taj prostor možda ožive, tako da u ovom trenutku nije moguće doći do tog prostora. Gospodine Kostiću, vam želim da bez obzira na sve ove limite koji su najavljeni i na ovaj manjak para koji je takođe najavljen, da nas iznenadite još nekim projektom, a to ste često činili, da nas iznenadite još nekom gradnjom, sve zarad ovog mladog sveta koji treba u ovom gradu da nastavi da živi i da mu bude u svakom slučaju lepo. Svakako, godina je duga, ima puno posla, nadam se da će se otvoriti neki konkurs i da ćemo mi na njima biti uspešni. Vama svakako hvala na pozivu. Dragi slušalci, dragi gledalci našeg portala, bio je ovo Branislav Kostić, direktor Direkcije za izgradnju, ja se nadam uskoro grada, sada opštine. Eto, pokušali smo da pogledamo u ovo što je sada, da bacimo pogled u ono što dolazi. Jeste da je neko sutra još uvek neizvesno s obzirom na mnogo toga što se događa, ali treba verovati da će biti bolje. U tom smislu, ja vam želim da sledeća puna vaša godina u Direkciji bude u znaku uspešnih projekata. Nadam se. Hvala lepo. Hvala vam.